Kaže, Čehov je rekao, ja sam na početku citirao, ako se plašiš usamljenosti, ne ženi se. Kako biste vi završila ovu rečenicu? Jeste razmišljale? Ja mislim da je... Da, da, da je bio ženomrzac. I to je dobro. Romana, ako se plašiš usamljenosti... Ne ženi se za pogrešnom muškarcu. Da, ali imaš ono, dođi da ostavimo zajedno. Ja bih završila, ako se plašiš, ja nisam... Znaš lepu pesmu Šabana Šaulića, dođi da ostavimo zajedno. Bravo. To je generalno neki ovako optimistički poziv, jer se valjda ljudi, ipak bojeći se starosti, žele nekog da imaju pored sebe, da im pravi društvo u tim nekim danima, kad deca podrastu, odu svak za svojim. Ja bih završila, ako se plašiš usamljenosti, menjaj sebe. Menjaj sebe. Bravo. Dobro, uvek, da. Ne, vi ste recimo rekli, ja samo krojem svoju sudbinu i hrabra sam i takva sam i često mogu da završim onoj rubrici verovali ili ne. Desilo se jedan put da sam 92. izbio je rat u Bosni, jel, uopšte na tim našim bivšim prostorima. Ja sa Jelenom od 12 godina šetam ulicama Beča i čekam u redu za vizu, tu neku nesrećnu vizu koja nam je meni omogućavala da nastavim dalje da radim, pošto se sve je raspuklo. Znači, jedna strahovita situacija. Ne mogu da se vratim u Sarajevo, tamo u stanu jednom, jedni, u drugom, drugi. Ne znam gde, mama i tata negde u Crnoj Gori. Znači, izgubljen, nemaš domovine, nemaš posla, nemaš, stojiš u nekom gradu, Beču koji je divan, ali hladan, tuđ, dalek. I ja onako idem i ošamućena od te nesreće, od tog jada, sa detetom od 12 godina. I negde mi ovako, suze same idu. Jelena na mene ovako kaže, mama, nemoj da plačeš, ti ćeš njih sigurno pobediti. Ja, hvala. Je li ona dobro sada? Dobro osjeća, sve super. Da, odlično, odlično, super. Čeka blizance, baš smo, sad smo toga pobedili. To će biti hit. Bravo, svaka čast. E, dobro, još samo da vas pitam da mi konkretno kažete, pa ćemo mi onda nešto pokloniti, i da vidimo šta rade Suzana Petričević, glumica, koja tu krasi moju emisiju od početka sezone, zajedno sa Vanjom Cvetkov, koji su u ovom studiju prvi dan, gde spremaju slavske kolače, odnosno kao neku vrstu predlog recepta za domaćice koje su sad kod kuće, kako mogu brzo i jeftino nešto da spreme za ponedeljak. Recite mi ovako, dajte jedan onako li konkretan lek za usamljenost. Ajde, jedan lek. Kretanje. Kaži. Kretanje. Rad. Moj lek je rad. Ali nekad kad si depresija pa ne možeš da radiš. Ne, ne, ne. Jedino, verujte mi, jedini lek za sve je rad. Bilo da se radi o kućnim poslovima. To. Ja počnem da radim da recimo... Čistim sve, menjam, ne znam, nešto redekorišem, nemam pojma. Idem, kupujem neki materijal, zovem molere, ne znam. Ja na to kretanje mislim, znači fizičko kretanje ili mentalno kretanje, znači naći sebe. Mora da bude neka zanimacija koja će te odvratiti od te... Apsolutno. Čistiš, pereš, peglaš, ne ove... Ali smatram da je najteži moment doći do toga, znači da ti imaš volju za tim. A to... A to, za to mislim da mogu da pomognu tipa. To, čitanje, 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 molitva. A imaš i to? Apsolutno. Smatram da je to jedan dobar legenda. Šta savjetuješ ženama koje te gledaju? Kad ti je teško i kad si usamljena, koji ti je lek za usamljenost, konkretan jedan? Ja obavezno gledam komedije, to je moj žanr koji volim i uvek se vraćam maratoncima i ko to tamo peva, to je mene neprevaziđeno. I to ti diže ono? Naravno, i sa sinovima obavezno u bioskopu gledam crtane filmove i apsolutno ne možeš biti tužan. I to ti, svaka čast. Ja sad moram nešto i da vam poklonim, jer se slažete. Danas je prvo da vam je udobram ovim stolicama, zahvaljujući Linea Milanoviću. Jel da vam je udobram? Odlično. Da vam pokloni stolicu? Ne mogu da vam poklonim, sad ću da novu godinu da vam poklonim, a sad ću vam poklonim nešto drugo. Prijatelji emisije su Herbavas kafa i Herbafast ultimatum i linije energija da lepi ljudi budu još lepši. To su vam ove kućice s ovim mašnicama. Neka slavski kolače. Koju slavu slaviš? Evo sad uskoro, Svete Vrače. Koju slavu? Ja Aranđelovdanska. Aranđelovdanska, to je u ponedeljak slavu. Da, Sveti Nikola. Sveti Nikola, dobro. Nedo, pošto vama je najbliža slava, šta spremate sad? Ja sam vam sad podigla... Svašta, svašta. Šta? Koji mi je omiljeni kolač? Pa mora biti prije svega nekoliko kolača. Kažu, ne param broj. Mali, sitni. Mora da bude, moraju da budu... Podobno. Oni sitni sa smokvama, sa ovim, sa onim, sa belom, sa crnom čokoladom.
Pajadere, dobro. Da, pa mora da se spremi torta, mora da bude torta, bez torte ništa, mora da bude baklava, mora da bude nešto ovako. Da se zna da je slava. Kažu da se sprema najčešće po tradiciji 15 vrsta sitnih kolača. E se slažete? Manje više, evo slažete. Dobro, da, u 15. Vanja i Suzana su mi sada u slatkom kutku u svom trenutku, časkaju usamljenosti i prave kolače. Vanja? Sanja, ovaj kolač je gotov. Da, ceo. I nismo sve pojele, tako da ćete probati. Evo, za 4 sekunde se to premaže. Idemo. E sad da vam kažem nešto. Kad smo Vanja i ja uspjele ovo da napravimo. Uspjet ćete svi, verujte. Tako. Vidjet ćete posle koliko je to ukusno. A za sad morate da nam verujete na reč. Vidimo se uskoro. Hvala, da vam devojke, vidimo se još tokom emisije, budite vredne. Vas dve časkate mi. O čemu? Aha, vi to nešto o modi. O ovim draguljčićima. A, o draguljčićima, dobro, dobro. Dijamanti. Aha, dobro. E, recite mi, molim vas, koliko vam se dogodilo u životu da se vratite posle nastupa? Ili recimo kada nastupate u inostranstvu pa uđete posle fenomenalnog provoda na koncertu u hotelsku sobu sami, pa nekad uđete i sami, i onda shvatite koliko vam je u stvari, pa šta sad, možda i s nekim, otkud znam. Ali često sam slušala te priče žena koje se bave takvim poslom, pa koje ono po 2-3 dana budu u tim hotelskim sobama. Fenomenalan koncert. Može samo da zdrži 10 dana da leti. Ali kažu da nekad tako posle fenomenalne doći uđu u hotelsku sobu i smeta im što su u tom trenutku same usamljeni. Da im treba neko da s njim ono najintimnije podele. Zato što ovaj nivo adrenalina poraste u krvi, onda vam treba još 2-3 sata onako da se spustite posle ovaj, ali tako ne. Pa dobro, ali koji je osjećaj najteži kad posle tako ono pune sale ipak uđeš i ostaneš same? Ali se to nekad desilo? Da, meni je najteže kad posle koncerta treba da sednem u svoj auto i da se vratim sama jer imam obaveze. Ali voziš isto sama? Vozim sama, da. I onda to mi teško pada, da, i onda mi je teško, ne zato što ne mogu sebi da priuštim vozača, nego prosto sam osoba koja je non stop u kolima i koja stalno putuje i stalno radi i prosto određene karaktere, nema potrebe, taj luksus ne želim sebi da dozvoljavam, sem da se družim isključivo sa dobrim ljudima. I mnogo mi je lakše da budem sama nego u lošem društvu, tako da volim da sama se odvezem. Koliko li vama teško, čovječe, pevate tamo celu noć i da sami vozite nas? Mnogo puta otpevam, pa reći ću vam da sam vozila kolima do Berlina, Beograd-Berlina, znaju koliko je to sati, skoro 20 sati, pevala, možda sam popila 2 Red Bulla, i vratila se, sećam se da sam na pumpi... Kolima? Da. Na pumpi sam spavala 2 puta, jer me je kriza uhvatila. Zašto? Jer moj Lazar i Novak, apsolutno, ja imam mamu, ja imam babysitterku, ali mama ne može njima da zameni mama, ja mama, ne može niko da im zameni mama Maju, jer su oni duboko razočarani, ako ja nisam tu da budem s njima, da završim obavez. A recite mi sada, kažu da holivudske priče kažu da su one usamljene žene, da su one najlepše žene najčešće bile usamljene. E sad, imala sam već neke teze u ovoj emisiji, neki kažu da je to tačno, neki kažu da nije tačno, ali postoje kod vas one predrasude da su lepe žene zahtevnije i da su muškarci očekivali ste vi zahtevniji, zato su vam teže prilazili, teže se odlučivali da sama provode život. Šta ću ja sa ovom beži, ne mogu da izađem u susret. Ja, ona je dovoljna sama sebi, ne trebam joj. Jeste imali te momente? Ne, do vi ste imali, znam. To da može da isprati da se izbori sa tom popularnošću. To je najstrašnije, znaš šta? Jer postoje, ja sam rekla, dve vrste muškaraca, bar na našem Balkanu. To je muškarac kome smeta tvoja popularnost i muškarac koji te iskorištava zbog tvoje popularnosti. I to je to. Ne znaš šta je gore. I to je to. Ako ima treća, to je tako retka biljka. A tražimo tu retku biljku. To je toliko retka biljka da to treba takav brak čuvati kao najstrašniji dragulj. Kada će Nedo da se da je poraste ta biljka? Što kaže Suzana Petrović, gdje je taj razlik? Ne, ne, pa desi ti se takva neka sreća u životu, da srekneš čoveka koji razume šta voliš, koji može te prati tvoje emisije, tvoje garderobu, tvoje goste, tvoje kolege, koleginice, tvoje izlaske, odlaske, kasne sate. Malo je, zaista je malo muškaraca kome to u jednom momentu ne zasmeta, kao gde, zar opet ideš? Ili ono, što si obukla to, zašto to, što te onaj gleda, aha, a šta je onaj teo, zašto te ovaj triput zove? A što ovo nije SMS? To i tebi, Romana. Sada se isto pitali, isto to kod nebi.
Ali znaš šta je još gore? Pazi, još gore. Još gore je kad mu to ništa ne smeta. I kad kaže idem ti radi, a on s drugom sedi oči uka ili spava u tom krevetu. A ti mu donosiš novce. E, vam se to dešavalo? Meni ne, ali znam da se dešavalo. Ni meni da, ni meni da. Majo? Ne, meni takve stvari zaista ne, jer sam ja birala uvek muškarce koji su interesantni, zanimljivi i koji su uspešni u svojoj profesiji. Uspeh ne podrazumeva količinu novca. A čekaj, Majo, mogu da te pitam? I koji su duhovno i intelektualno jaki. Ali čekaj, nekoliko puta si ti u novinama i svuda najavljivala i te neke veritbe i zajedničke slike i nikako bre pred taj oltar s njima. Svaki put se nešto izjalovi i neko nestane. Pa meni je mnogo bolje da prekinem veritbu nego 10 puta da se razvedem. Pa šta nisu ispunjavali? Šta nisu ispunjavali? Pa kad ne ide, znači prosto ako nešto... Ako osoba, recimo u momentu kada se zajedno i u tom momentu je recimo uspešna, posle par godina zabavljanja i u trenutku kada ste vi krenuli da se zabavljate, on je na vrhuncu svoje moći uspešan i posle par godina kriza u poslu, kriza otpuštanje 20-50 radnika. Naravno da se to ogleda na njegov karakter, na njegov psihičko stanje. Onda više sam sebi nije ni bitan, ni važan. I kako zadržati ženu koja je supermen 24 sata, odnosi se na sve nas pevačice, koja može da bude i negovana, i lepa, i da peva, i da putuje. To nema veze ko ode, prosto ako postoji jaz, onog momenta kad počnemo da ćutimo, nema više nastavka veze. Aha, mi zajedno odete oboje. To mi reći, to mi zajedno. Majo, ti si imala taj moment da si bila samohrana majka i trenutno si. I jesam, i uvijek. Nedo, vi ste imali tu epizodu u životu koja traje negde. Da, kažu za samohrane mame da su hrabre, snažne i neuništive. I kažu ovako, jedno dete podići, stari ljudi kažu, kao iglom bunari iskopati. Se slažete tome? Apsolutno, ja se slažem. Kopati u dvoje je mnogo teško, a činiti sam kažu da je pravo umeće. I evo jedna priča jedne samohrane mame na ovu temu, kad je u životu bilo najteže i kad se stvarno osjetila usamljeno i kako je danas? Kada se udala u 27. godini, Vesna Ristović, učiteljica iz Kraljeva, nije ni slutila da će se njena zlatna burma pretvoriti u okov samoće i usamljenosti. Mene roditelji mog bivšeg supruga apsolutno nisu voleli i ja zaista ne znam zbog čega. Tako da sam tada bila zaista usamljena jer živjeti u kući gde vas niko ne prihvata, to je jako teško, jako ponižavajuće. A onda je upala u kandže ljubomore. Bilo mi je neprijatno kad treba da se vratim kući, znajući šta me čeka. I uvek se pojavi ta neka doza nekog straha, šta sad, šta će da me pita, kako će da me pita, šta više odgovoriti da on to razume. Kada je zbog raznih ljubomornih scena ostala sasvim sama, bez prijatelja i posla, Vesna je napustila muža nakon 4 godine braka. Oktobra meseca bio jako kišan dan i ja sam odlučila odatle da odem. Tako što sam uzela dete za ruku i tek kad sam izašla iz dvorišta i krenuli smo niz ulicu, tad je bio i moj suprug sa nama, rekla da više tu neću da se vratim. Bila sam umorna, ojađena, postiđena, razočarana. Mislila sam kraj sveta. Iako joj je majka pružila utočište i dom, to nije bio kraj njene samoće. Moja ćerka je 2 puta operisala oči. U tom momentu bila sam usamljena. Bilo mi je potrebno da me neko podrži, da me razume, da me motiviše, da... Bilo mi je potrebno možda neko da me zagrli, da me razume. Ja sam nekako samu sebe u tim momentima bodrila, i nalazila u sebi neku snagu koja me je gurala napred.